Nim si unikla, prišal jo sebi. Rekli su mi, ono šta si mali. Irva sam, jer sam ja mali. Rekli su mi, ono šta su mali. Irva sam, jer sam ja mali. Oprosti mi, i molimo sada, na to živo sliči. Idemo! Oprosi mi, mame. Časan druge sluša. Časan druge sluša. Ja za pape isti, jer sam bio išao. E, to je Tija Šime. Bravo, bravo.